zaboli me. Duž da pričaš. To nije po mom tonu. Vrijeme. Šta ste vi tu tamo za sad? Genetski modifikovan kukuruz. Ako hoćeš, hoćeš. Ako nećeš, opet hoćeš. Tata, ulazimo u Evropsku uniju, tamo ne možeš ništa raditi bez licence. Čedo, ja sad odo pišat, jer mi zato treba licenca. Isus je naš spasitelj. Otvorite vrata vječnom životu. Pa izmaziraj me! Jeste to nema, ti bi da te masira! Tata, tačas! Sasi ću je kog lepsko će. A, oćiš, oćiš. Futbal važniji od škole, jel? A jok, eto, skuvala je važnija. Jesam ti rekla da će se pomiriti. Danas sam dobio 2 petice. Samo 2? Nešto si mi popustio. Upravo si.